Verbalisti. Moja jezička mreža. Žene su bile i ostale misterije muške populacije. Koliko god mislili da ih poznajete, žena je uvek nepredvidiva i u mnogim situacijama neshvaćena, što je navelo glumca Dragana Vujića Vujkita da se pozabavi teorijom ženskog karaktera. Da čujemo kako poznati srpski glumac koji je celog života okružen ženama doživljava suprotni pol. Postoji dve grupe. Postoje žene koje ne žele da budu kulturne, a to su žene koje zarađuju za vikend po 5 do 10 hiljada evra i koje se zovu narodne pevačice. A postoje, opet ću se pozvati na kulturu, na steriju, pokondirane tikve. Znači, to su neke, to je već sad floskula, to je sad već neka fraza od koje verovatno ljudima se okreće želudačna kiselina. To su te novokomponovane devojke i žene. Našla se vila u čem nije bila. A postoji i treća grupa žena koje ja vrlo poštujem, a to su žene sa maštom i sa merom. Imam priliku dosta, pošto pešačim, jer sam u centru grada pa do posla, uglavnom kad je lepo vreme, da vidim jako vizuelno u vokabularu ovom nekog slenga našeg, skockane žene. I to ne mora da košta 2.500 evra što se nalaze na njima. To može da se kupi u kineskom tržnom centru, ali to je vrlo bitna činjenica. Odelo ne čini čoveka, ali ga čini ženu pre svega. Imamo jako talentovane žene da prikažu sebe u najboljem smetlu. Znači, ne u domenu prostitucije, nego u domenu, i one su glumice, znači i one imaju svoju publiku. Ja volim da vidim lepu ženu, lepo sređenu. Ne mora žena da bude fizički lepa. Mora da bude u tom domenu, ako nisam u komunikaciji, opet se vraćamo na komunikaciju, znači ako nisam u komunikaciji, da ta vizualizacija priče nagoni mene da se čak i okrenem. Nije nevaspitano okrenuti se, ona to ne vidi. Ja ću biti nevaspitan prema samom sebi. Ali ako pogledam i sagledam da su te žene učinile jedan napor, da prvo sebi, jer prvo kad izlaziš iz kuće se pogledaš u ogledalo, znači moraš prvo sebi da budeš dobar. U toj vizualizaciji, u tom talentu sve više je žena, devojaka koje imaju šta da kažu. I u nauci, i u prosveti, i u kulturi, u kulturi pre svega. Jer gledajući te mlade glumice, imaju svoj kvrc, imaju svoj fazon, personality, ajde sad da se poslužimo i time, i tu vrlo poštujem i volim devojke pa žene u toj nekoj evoluciji, jer srpska žena, čini mi se, prošao sam recimo jedno 40-50 država svakako, ali bez obzira na sve to, smatram da su ipak srpske žene najlepše, najduhovnije, najkulturnije. Jeste da nas bije glas ovako ili onako, ali tu sam vrlo neobjektivan, a s druge strane želim da naše žene budu naj. Mnogo je izreka raznoraznih mudraca o ženama. Jedna od njih kaže: ako sekira ne seče, može se naoštriti, ali ako te žena neće, ništa ti ne pomaže. Možda je najbolje i ne truditi se razumeti ženu, jer što se više trudite, ništa vam nije jasno. S druge strane, da žene se ne može. Imajte na umu samo jednu stvar. Ženama je svakako potrebna ljubav da bi funkcionisale, ali mnogo više cene kad ih poštujete. Svi smo mi ipak bića od krvi i mesa. Verbalisti. Moja jezička mreža.